Stanovnici indonežanskog ostrva Sulawesi imaju novog lokalnog heroja. Naime, meštanin sela Ambao Inda, koja se nalazi u provinciji Južni Sulawesi, uz pomoć običnog kanapa i svojim veštim rukama, obuzdao je ogromnog krokodila dužine 4,3 metra i teškog skoro 600 kilograma. Ta grdosija danima je lutala po pirinčanim poljima, a viđena je i kako šeta po selu. Zato je 53-godišnji Usman postao zvezda jer je najverovatnije spasao nečiji život. Uhvatio sam ga uz pomoć debljeg konopca dužine 3 metra. Mnogi su me pitali zašto sam krenuo na njega bez ikakvog naoružanja, jer je mogao ozbiljno da me povredi ili usmrti. Prethodna 2 dana krokodil se šetao okolo i niko nije smeo da izađe napolje, a policije nije bilo ni na vidiku. Neko je morao da reaguje. Sulawesi ima površinu od 175.000 kvadratnih kilometara, što ga čini 11. ostrvom po veličini na svetu. Na njemu živi oko 15,5 miliona stanovnika, čiji poslovi zavise najviše od poljoprivrede i turizma, a najveće nevolje zadaju im baš krokodili. Gotovo na nedeljnom nivou beleže se neprijatne situacije sa tim džinovskim reptilima, a Usmanov podvig je snimljen i ubrzo je postao viralan. Reka koja teče uz pirinčana polja nije duboka, pa je krokodil veoma lako stigao čak i do sela. Sakrivao se u polju gde ima mnogo blata i samo je vrebao. Tu bi mu svako bio lak plen i zato je situacija bila veoma opasna. Pored toga, nedaleko odavde, ljudi i pecaju i niko nije bio bezbedan. Morao sam da rizikujem i da ga nekako uhvatim. Meštani znaju da je to mala reka prepuna krokodila, te se zato nikom ne preporučuje da ide sam van naseljenog dela. Usman je svoj ulov prijavio lokalnim vlastima, a zvaničnici te provincije izjavili su da je on pravilno postupio, jer ju je samo zarobio. Ubrzo su stigli stručnjaci iz Agencije za zaštitu prirodnih resursa. Došli su na lice mesta, stavili krokodila na kamion i poručili da će ga transportovati negde dalje u divljinu. Došli smo da evakuišemo krokodila i premestimo ga u Kendari. U blizini tog područja uopšte nema naseljenih mesta i nijedan ljudski život neće biti ugrožen. Samo dan kasnije reagovalo je i Udruženje za zaštitu životinja. Obećali su da će Usman zbog svog truda i požrtvovanosti biti nagrađen.